Poljskoj je situacija takva da ako klub do 25. jula ne izmiri sve obaveze iz prethodne sezone, automatski ide u treću ligu. Pa to je dobro pravilo. To je odlično izuzetno pravilo, to nema nigde u Evropi. Ovde niko ne bi onda igrao nema u Evropi. Oni su ostali dužni nekim igračima, dan jedan su zakasnili sa uplatama, išli su u treću ligu i onda su regularnim putem posle išli godinu za godinu, opet ušli u prvu ligu.